On me zvao da mi zameri što sam dao toj porodici 100.000 dinara. Da će ti bude krivo. Pa moja kuća je stara, bre, šta pa... Si dobio kuću i šta ti kažeš na to, nećeš u Novi Sad. Kao loš ti grad. Moja odluka je sledeća. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Pretežak video za snimiti, a za geng mora se cimaš. Dobrodošli u moj novi video. Sa vama Kim is Life. Kao zaboravio, kao neće da snima više za YouTube, nema ga. Meni se nikad više stvari u životu nije desilo. Nisam mogu da snimam zato što mi se toliko stvari dešava. A ljudi moji, koliko je video težak. Znači, u životu mi se dešavaju ono ogromne stvari. I lepe i ružne. Od kojih ćete prvo? Aj, pišite u komentarima. Ogroman problem po naslovu videa, vjerojatno već ste vidjeli. Po prvi put ću ispričati stvari koje su se gomilale i koje nisam ranije pričao, zato što jedini razlog je u stvari bio Magic, ali sam htio da njegove isto zaštitim zbog njega. Danas ćete po prvi put vidjeti neke delove snimaka, nešto što sam ja potiskivao, ali jednostavno mora da se zna. Mislim da je bitno jer ste vi ti koji ste učinili ta porodica bolje živi dan. Moram da kažem da i pored ovog videa mnoge stvari će vama biti nerazjašnjene, međutim ogroman deo će vam biti barem jasniji. Također sam i doneo veliku odluku, čućete do kraja videa. Šta se dešava? Svima je već jasno, Magic je prekršio dogovor koji smo imali. Da mu ja dajem mesečno 30.000 dinara, da on ne ode da prosi u knez, da se bavi pametnim stvarima, jako Mirlju Petrović, podmač. Da se bavi stvarno pametnim stvarima, da ne ide u knez, da ne prosi i on tokom prošlog meseca nije to ispoštovao. I znam, dosta vas mi je slalo, sve mi je jasno, znam da je na ulici, dođe s nekim kao, još je najgore, ono dođe dovede neko kućenca od kuće, voda ga po 5 km od kuće da ga stavi u knez da bi se ljudi kao smilovali da mu daju kao pare i to. Nije ni zašto on to kriv, morate to da razumete. Dolazimo do ogromnog problema i do onoga zbog čega ste vi ušli u ovaj video i zašto. Sećate se mog videa u kojem sam skoro poklonio porodici 100.000 dinara, porodici iz Bora, pozdrav za njih, carevi su i baš sam zgotivio također i tu porodicu. E pa, Magicovim roditeljima, tačnije više ocu, se to nije svidjelo. On me je zvao, pošto se mi čujemo tako kad treba nešto u vezi Magica, on je pogrešno, ja ispravno. On me je zvao da mi zameri što sam dao toj porodici 100.000 dinara. On je želeo, njemu je bilo žao što sam to poklonio toj porodici, a ne njemu, njima. I hteo je da tih 100.000 dinara koje sam dao toj porodici, dam njemu, razumete, njemu, on je to želeo. Malo je reći da sam ja tu poludeo. Znači, malo je reći, tu sam ja njemu rekao svašta, sve ono što je tačno. Tim ljudima nepoznatima daješ 100.000, to ne želiš. Pa i Magic mi je bio nepoznat, pa sam mu sve dao. Gluposti neke, zvao za neke gluposti. Kad ti malo para ili kad hoćeš, kad vidiš da nekom dam drugom, ja dam nekom drugom, 1000 dinara da dam, ti ćeš da zoveš da pitaš, a što nisi nama dao 1000? Da dobiješ 5 miliona dinara danas, ti bi zvao za nedelju dana da pitaš, e Kimi, a što si dao ovima 1000 dinara, trebao si nama, mi nemamo. Brate moj, o tome i ti treba da razmišljaš, da mene nisi upoznali šta bi bilo. A ne, on zove kad vidi da sam nekom drugom nešto dao. Ej, Bože me sačuvaj, Bože sačuvaj. Eto, to imam da ti kažem i to je to. Pa normalno, ej, pa to je normalno. Šta je bre normalno, bre? Da će ti bude krivo. Tebi? Pa svima nama, moja... Što vam krivo što sam pomogao i vama i nekom drugom, vi hoćete samo vama, jel? Pored svega oni su dobri ljudi, ja volim njih, imaju dobru dušu, ali jednostavno su... I oni naučeni tako, iako su stariji naučeni, tako vuku te korene pogrešne. Da nema Magica, ja te stvari sigurno ne bi trpeo, boli mi uva. Kojem jako želim svjetlu budućnost, gde ima da ti neko da 30.000 dinara mesečno, država ne daje toliko dobre subvencije za ta lica koja su u problemu, da ne radiš ništa, ali apsolutno ništa, samo da ne odeš negde, razumeš? Dobro me slušajte ovaj deo, znači, cela Magicova porodica. Ovo nije nova vest, ovo je stara vest o kojoj ja nisam teo da pričam, jer se nije realizovala, sad ćete čuti zbog čega. Cela Magicova porodica je imala priliku da zbog flipova ode da živi u Novi Sad. Nervira se, neću. Ljudi, kupio sam kola. Eto, to je jedna mnogo ogromna vest. Najveće uzbuđenje pre nego što objavim taj video. Mislim da će ići kao sljedeći video. Neću ništa da vam kažem dok ne izađe taj video. Kupio sam kola, samo ću vam to reći. To je zato da bi ovu nervozu prebacio na pozitivu, zato što sam mnogo srećan i ponosan. Zato što su kola... E, takva su kola. Znači, cijela Magicova porodica imala priliku da se preseli u Novi Sad.
u kuću, znači da žive u Novom Sadu, da njegov otac se zaposli u Novom Sadu i da im budu plaćeni računi. Ta prilika ne bi postojala da nije bilo klipova, razumete? I ja sam dao sve od sebe da se to i desi. To bi vjerojatno Međe sklonilo sa ulice, oni bi pokušali tako malo po malo. Znate šta meni kaže Međev otac? Međev otac meni kaže, da brate Kimi, ali Novi Sad, kao to je sranje, Novi Sad, selo, kao, to je neka od njegovih izjava. Tokom ovog videa ćete također vidjeti neke isečke, snimke, a mog razgovora sa njim. Zašto? U ovom slučaju je to bit. Postoji još jedan čovek koji je, jeste je to također neka osoba, navodno Ćaletov drugar, koji je također tu i meni je Međi, kad je bio ovdje kod mene, sam rekao, znači da on sa mnom kad priča preko telefona, da nekad malo priča onako, ne ono što on želi, da tako kažemo, znači, zato što je tu taj drug od oca koji snima, znači snima naše razgovore, snima i on bi tu da još nešto on smisli kako da se ugradi, znači snima razgovore. Od tog trenutka sam ja shvatio da ja ni jedan razgovor da vodim sa njima, a da to, zato nemam dokaz ono što sam mu rekao. I oni znaju, znači oni znaju, ja sam rekao, slušaj, to i to će biti u videu, jel jesi to uradio, jesi snimio si, zašto? Znači to se ne radi, razumeš, ako s nekim imaš lep odnos, to se ne radi. Ali taj Ćaletov drug, zašto njegov otac sada kapira da je pogrešio, ali tada nije, izvinio mi se zbog toga, nije smio to da radi, ja sam od tada njemu rekao, dobro, ali sad ja moram imati dokaz za sve što budeš rekao i za što se budemo dogovarali. Zašto? Jer vi zaslužujete da znate. Vi ste ti zbog kojih cijela njihova porodica živi bolje. Znači, to je činjenica, živi bolje. Pitamo njih da živimo bolje. I zato ste zaslužni da znate i ovo. Znači, meni je njegov otac rekao da ne žele u Novom Sadu jer je to loše, znači loš grad. Pa moja kuća je stara, bre, šta pričaš ti? Jesi dobio kuću u Novom Sadu zato što su ljudi vidjeli zbog klipova? Pa idem ja u Novi Sad. Jesi dobio kuću u... I šta ti kažeš na to? Nećeš u Novi Sad. Kao loš ti grad. Loš ti grad. Neko nema gde da živi, da jede, nema šta. Njemu loš grad, ide u Novi Sad. Pa što ne ideš ti u Novi Sad? Neću ja da idem u Novi Sad. Bože, šta priča? Zašto ja da idem u Novi Sad? Pa zato što nemaš kuću! Dobru! Nerealno mi je da neko, iznerviran sam sekundi, nerealno mi je da neko uopšte bira u takvoj situaciji. Ti ne možeš da biraš, ako si u takvoj situaciji ne treba da biraš. Imaš dobru kuću, tipa kuća dva sprata, ono, plaćene račune i posle. Najgore od svega, ja znam da sam ja živao sa manje para. To se možda ne vidi jer, kako to da objasnim, kad neko obrazovan, čist, ako kažem ima stila, to se ne primjećuje, bitan je stil, nizbitne pare, to uvijek ja nešto pričam, ali neću da se veram, izvinite. Toliko sam se tad iznervirao, kada mi je to izjavio, da sam mu rekao da više neću da pričam sa njim, neću da pričam više s ovom, treba te bude sramota, ta deca tamo isto nemaju i nemaju gde da prose u Boru, nezahvalan si, treba te bude sramota. On je mene zvao, tipa posle toga što kaže, ajde ti Međi, on zna koliko je dobro i za njega da Međi bude sa mnom. I pričao sam njim toliko dugo, nisam teo da mu se javim na telefon, nisam teo da pričam s njim. Ovo je, slušajte me sad još ovo, znači ovo je manje od 50% priče. I pored svega ovoga, ja i dalje štitim sve njih, ne samo Međi, nego cijelu njegovu porodicu. Taj drugi stari Ćaletov drug, a Šatro, sam mu ja rekao ovako, reci mi svoje ime i prezime, jer ti to nećeš da radi. Koja je tvoja uloga tu? Znači, ja Međi znam koliko dugo, tu je sad Ćaletov drug koji se nešto meša tu. Ko si ti? To sam rekao i njemu, da bi meni taj lik rekao nešto u fazonu, šta ko sam ja, mogu ja tebe da kupim? Što daješ drugim ljudima? Pa naravno da ću da dam. Naravno da ću dam kome god treba pomoć. Nećeš ti da mi pričaš kome ću ja da dam. Znaš ko je drug? Sad ću ja ti kažem ko je drug. To je Oara zato što i njemu treba neka korist šesta. Rodici, cijeloj. Ja ti nikada, 20 godina možda snimaš, nikada će imaš para koliko ja imam u razredu. Pa što im ne daš pare ako imaš? Što ne daš? Čekaj. Ja izvrištao od smijeha, ono, tu sam ja izvrištao tom liku kad je to izjavio. Ali sam mu rekao, je stvarno, što im ne daš? Što im ti ne daš onda? Ko si ti tu? Tražio sam mu ime i prezime, na što sam naravno usro. Ko si, koja si ti tu uloga? Mi spašavamo to dete sa ulice. Znači, slušajte me dobro. Ja sam na vezi bio sa ljudima, ja sam na vezi sa ljudima koji stvarno žele dobro. Pedagozi, nije ni bitno. Ja sam pitao dobro, da li imaju oni neki problem sa nekim drugim? Jer ja znam kako bi, lako bi ja s tim stvarima, to je moja odluka je sljedeća. Na Međiju, pred svega ovoga,
dam i opet i za ovaj mesec 30.000 dinara. Znam da ćete vi prvi biti iz sezona Kimi, nije dobro da to radiš i meni je jasno i razumem zašto vi to kažete. I za ovaj mesec 30.000 dinara, jako me nije poslušao, nije, znate, čujete zašto me nije poslušao, jer nije on kriv. Ja znam da on mene baš gotivi, ja znam šta smo mi pričali van svakih videa, kod mene kad dođe po sat vremena pričamo o njemu, o njegovoj budućnosti, o tome šta, sportove, igrice, šta on gotivi. Želim da mu pružim još jednu priliku, da mu oprostim, da mu pružim još jednu priliku. Eto, pogrešio je prvi put zato što mi je rekao na pozivu i Čale kada je pričao, nije stvarno išao po knjezu tamo, to su neki izgovori tamo, ali ja ću, i ja znam da opet neko će da posumnje u namere, kao što je neka novina napisala, ali to je posebna priča za neki novi video, Perice, vidimo se uskoro, samo polako, to je neki novinar, nije bitno, neću još ništa vam pričam. I također još jedan razlog je što ne želim da bilo ko na ovom svetu misli da je meni žao da dam na primjer njemu nešto za koje mi je žao što se dešava, propada, i ne želim da bilo ko misli da je meni žao, niti oni da misle da je meni žao da dam na njega. Samo mislim da to njima nije najpotrebnije. Potrebnije je svijest, dobra svijest, obrazovanje. Znači, faktički ovom svojom odlukom mu pružam još jednu šansu. Pružam mu šansu, znam da ćete vi biti iz fazona Kimi, ne treba da mu daješ i jasno mi je zbog čega i odakle to dolazi, meni je, ja razumem taj vaš pogled. Ali eto, ja sam donio tu odluku, znam da se neće dosta vas složiti sa tim, nema veze, to je moja odluka, ja sam tako hteo, jer ono, ne idem samo logikom, kao možda što vi razmišljate, nego ja sam ipak sa njim, znam ga već dugo, već sad je druga godina kako ga znam i ne mogu tako da gledam isto kao vi. Tako da eto, to je moja odluka. Nadam se da ćete je poštovati, razumem vaš pogled, razumem da se ne slažete, eto, to se dešava sad, to je jedna od ružnijih stvari koja mi se inače mi daju sve lepe stvari u životu, hvala Bogu. Kako zračiš, tako privlačiš, tako se to... Nadam se da će i Medžijev Ćale ili porodica početi lepše da zrače i lepše će im se i stvari dešavati, jer im nikad dosta, ono, kad bi uporedili ono kako su živjeli, kako sad žive, to je ono... Video sam neki post na nekom portalu, o tome ćemo posebno u novom video, niste svesni šta vam spremam, ja sklanjam dete s ulice, oni pljuju, šta ste vi uradili za to? Šta ste vi uradili za bilo koga dobro kod nas? Bilo šta, nađite mi bilo šta, osim što pričate o nekom drugom ko nešto je uradio, razumeš? I ovo bilo bitno da podelim i ovo su bitne informacije koje vi zaslužujete da znate. Znam da mi šaljete, ne morate više da mi šaljete slike, snimke Medžija po knezu, znam sve, znam da je tamo, viđao sam. Ja se namjerno nisam čuo, znam da mu je bilo žao, nisam htio da se čujem sa njim neko vrijeme jer sam zvali su me i poslali poruku koji izvini i tamo i ovamo, ali dok ja ne osjetim da je to onako iskreno i to džabe, ono, eto. Jedino što mi je žao jeste to dete u toj priči, zato što, eto, ono, kao, nema priliku. Eto, to je najgore kad nemaš priliku. Eto, ljudi, čuli ste, sljedeći video koji će izaći na mom kanalu, ja sam najviše uzbuđen u vezi tog videa, kupio sam auto, presrećan sam zbog toga, znate koliko je, ono, uff, mjerila mi je šta se dešava i koliko je moj rad, bukvalno ono, svakog dana, cijele ove 2020. svime. Hvala vam na svemu, hvala vam na svemu, nadam se da me razumete. Znam da se nećete složiti s mojom odlukom, da mu opet dam pare, jasno mi je to. Ali bože moj, jebi ga, barem mi poštujte tu moju odluku. To bi bilo to za ovaj video, vidimo se u sljedećem brutalnom videu. Ne mogu da dočekam, toliko su mi neki litrići u stomaku, stavljam storije pomalo, sneak peek. Pokušavam da vidim da li će pratioci moji moći da pogode koji auto, stavim neki deo auta na story. I ljudi pišu ono greše, znate koliko, zaprate me na Instagramu ako već niste milos_96. To bi bilo to za ovaj video, ono bez veze video, ali je bitan. To bi bilo to, Bože pomozi da rešimo i da pomognemo Medžiju isti. Da nekako ta priča u vezi Medžija dobije bolji kraj, da uspemo, eto, samo ću to reći. Volim vas Kimi's Gang, ali stvarno, vi ste neradni. Kimi's Gang! Sad vreme je da odemo. Ali hej, kažem ništa za to, jer uskoro se vidi.